Pričali smo o videu Saturn u Vodoliji da će se menjati nadnarodne organizacije, kao što su, na primjer, Ujedinjene nacije ili neke druge, i mi već sada vidimo da se stvaraju nove nadnarodne organizacije i na istoku, da ima istih pokušaja i na zapadu. Znači, ne vode samo globalisti tu nadnarodnu politiku, trude se da to, da tako shvate sadašnje političko i ekonomsko stanje isto i Kina i Rusija. Odnosno, svi oni shvataju da su udruživanja neophodna. To je ta energija Vodolije koju često spominjemo. Ove godine Saturn će biti direktan u Vodoliji do 5. juna 2022. godine. To je veoma važno jer se tu delimo na dva ciklusa, eventualno na tri. Prvi ciklus do 5. juna, kada je Saturn direktan. Nakon toga je Saturn retrogradni. Slično je bilo i 2021. godine. Bio je direktan do 23. maja i do tada su ograničenja ljudskih sloboda bila najveća i najveći pritisak u medijima na običnog čoveka, da tako. Kada se Saturn zaustavio, u mnogim zemljama sveta suluda ograničavanja ljudi su polako popustila, a ubrzo nakon toga se dogodio i susret dvaju najvećih svetskih lidera, predsednika Rusije i Amerike. I tu je verovatno bio prvi pokušaj dogovora oko podele sveta ili već ne znamo čega, ali tako. Međutim, na osnovu događaja koji su usledili, mi vidimo da dogovora nema i moguće je da će nešto slično uslediti u nekoj takvoj formi kada Saturn bude retrogradni 2022. godine. Ako ne tada, od juna 22. onda verovatno na jesen ili krajem te godine. Naime, dok je Saturn direktan, dakle do juna 2022. godine, bit će novih događanja, novih problema, znači što se razvija neka priča, tako, dok ne bude retrogradni. Nažalost, u tom periodu razvoja novih događaja, mislim da može da raste i dalje pritisak na ljude. Mislim da se režiseri ovog projekta neće tek tako zaustaviti. Zašto bi se zaustavili tako kad se sjajno zabavljaju? Te ćete retrogradni Saturn značiti zaustavljanje i uvek sa tim dolazi i integracija prethodnog, onoga što se prethodno dogodilo. Međutim, bit će bitnih događaja i u aprilu i u maju. Znači, to je prelomni period, april, maj i jun. Tu završavamo ovo što se do sada dešavalo. Na našu sreću, od jeseni 2022. do marta 2023. možemo očekivati rasplet, mada će sama jesen verovatno još uvek biti teška iz nekih drugih razloga. E, tada jesen je poslednja faza neke napetosti. Rekla bih da će nova Jalta, ako do nje dođe i o čemu se govori, biti organizovana kada Saturn postane retrogradni, dakle ili tokom leta, ili nakon poslednjih kvadrata koji će biti u oktobru, znači na samom kraju godine. Naime, poslednji kvadrat Saturna i Urana desit će se oktobra 2022. godine. I to je verovatno poslednja faza borbe i poslednja faza anarhije koju sprovode gangsterske vlade svuda po svetu. O ovom kvadratu Saturna i Urana sam isto puno govorila u mnogim videima, recimo i u onom prvom videu za 2021. godinu, pa možete da pogledate ako ne znate baš tačno o čemu se tu radi. U suštini radi se o ovoj napetosti starog i novog. Međutim, nije tu potpuni kraj svega, molim vas. Nas tek očekuje konjukcija Urana sa zvezdom Algol, koja će se dogoditi 2024. godine, o čemu sam govorila malo više u videu za novembar 2021. Znači, ne mogu o svemu da govorim ponovo ovde, bio bi ovaj video predugačak, inače je jako dugačak. Ali recimo ukratko, te 2024. godine će se Uran prvi put susresti sa zvezdom Algol, prvi put nakon Drugog svetskog rata. To je ta zvezda koju zovemo glava meduze.
prilično opasna energija. Što znači da će, da se mi na neki način pripremamo za ovaj susret, ali na to nas je u stvari priprema, pazite sada, pripremilo pomračenje koje se dogodilo novembra 2021. godine. Znači, bilo je pomračenje u novembru tačno na zvezdi Algol, što znači sad se već razvija tema koja će kulminirati 2024. godine. Ova konjunkcija Urana i Algola je posebna tema i očigledno je da se ponavlja, sada se ponavlja mnogo toga što se dešavalo u Drugom svetskom ratu. U Drugom svetskom ratu je bio susret Algola i Urana, znate? Isto se tako mnogo toga ponavlja što se dešavalo od 1771. godine i krajem 18. veka. Znači, neka dva ciklusa nam se ponavljaju. Nešto što je vezano s Drugi svetski rat, nešto što je vezano za sam kraj 18. veka i imamo manje cikluse ove iz 90-ih. Ali ne mogu o svim tim paralelama da pričam sada i ovaj Algol ostavljam za drugi put, samo znamo da se ta energija za sada razvija. E sada, kakav će biti rasplet, ne zavisi samo od dogovora velikih sila, već i od svakog pojedinca. Naime, Saturn u Vodoliji ograničava ljudska prava i slobode, ali u isto vreme ovaj vrlo surovi učitelj uči svakog pojedinca da sam treba da shvati šta se događa, da sam treba da sebe promeni, da bi potom i kolektiv u kome živi bio zdrav, normalan, odgovoran i svestan. I zanimljivo je, podeljeni smo na dva tabora sada, je li tako? A u oba tabora ljudi misli isto, znači i jedni i drugi misli treba biti odgovoran. Mislim, vrlo jednostavno podeliti ljude. Postoje grupe koje su stručnjaci za to. Oni vladaju svetom već mnogo milenijuma, verovatno, tako što zavade pa vladaju, je li tako?